Pa kao građanin Pala mogu reći samo da mi nije drago što se ovo desilo dok se pale srpske svetinje po Kosovu I dok šiptari divljaju, na vaše crkve dižu vazduh. Koje ne znam, ali ne čovjeke. Sad ću vam da nazvati da pitam kuk. Koliko je sad sad? Koliko? Nije, imate li kratko? Pa možda. Može, oko sedam. Oko sedam. Dobro.